Dobra limunada. Stvarno dobra. Mislim, nije kao kod mene u kafiću, ali je dobra. Dakle, taj tip se zvao Srećko. Svašta. A nisam ti slao pare zato što ih nemam. Opet neću vidjeti svoju bebicu. Pa otkud ja da znam da više nije bebica kada nisam video koliko ima? Izvinite. Šta, opet nećete doći? Rekao sam već 100 puta da mi ne govoriš da sam Solina. Pa nemoj da prekineš. Pa ne plaću. Pa ja sam vas. Zvao. Miša mu poljubi, da mu poljubi. Srećko je bio razveden od neke droplje, koja mu se povremeno javljala samo da traži pare. Šatru za dete. Halo? Što sam dobio? Škodu! SMS lutrija. Tog dana je neviđen broj ljudi uplaćivao lotu. Sedmica, 4 miliona evra. 100 evra dnevno da trošiš, 110 godina da ti traje. Ja ne igram. Nemam nameru toliko da živim. Vidi ovo. Gde ćeš bre preko? Halo bre, baba. U redu je, što preko reda, majko. Gospodine, ako dobijete novac, šta planirate da uradite sa njim? Nema ako, srećo, sa što ako? Kad dobijem? Jel' tako, bako, a? Apsolutno, hvala. Brzo ću ja, ne brinim ništa. Evo, izvolite vaš kusur, gospodine. Vratite mi samo hemijsku. Jesi. Neka mi se sreća. Zdravo, duša, ja sam, da. Nisi kod kuće, znaš. Pa znam, pa sad sam te zvao. Gde si? A u prodavnici. Da, dobro. Nije, pa ne, zvao sam te, ne, pošto si rekao da ćeš biti kod kuće, da ćeš da radiš nešto, pa... Ne, pa samo da znam, pošto ne razumeš sam. Ostavi tu ženu na miru. Kad te bude provjelo, da nećeš ni znati. E, jedi gome. Ne, ne kaže, pred mi je ovdje pričati. Gospod Srećko, možete samo malo? Gospod Srećko, dođite. Dođite. Pa kako to sad i ovaj preko? Dobro, vidite da je čovjek... A, noli, da. Ajde, nek stane slobodno ovde, iza mene. Pa i ja sam invalid, pa čekam. E, baba, ajde, resetuj se, nema ti. U redu, ajde. Izvolite. Izvoli ti. Evo ga, jedan. Ti treba možda i onaj brojač za lovu i onaj detektor za lažnjaki, a? Možda ne bi bilo loše. Broj ti, čekat će ovaj. Dobro. Viš onog prvog tamo u redu? Ne. Koga? Ono veliko. Ima tiketa za... 5000 evra. Idiotizam. Što idiotizam? Ajme da uplatim jedan tiket, čovjek. Jesi ti normalan, bre. To je verovatnoća 1 prema 15 miliona. Kad si na kraj srca. Čekaj, to 1 prema 15 miliona je to mnogo. Mislim, ili malo. To je malo mnogo, znaš. Ćao. Dobar dan. Ćao. Dobar dan. Izvinite, može jedno PR pićence, recimo, za gospođice Lilju? Molim. Kaži mufte kafa da te razume. Kako vam je na poslu? Jel ima šanse da vas novi gazda prijavi? Ma kaki, nema šanse, nego ajte vi meni otkucajte ovo, vidite da se komšije već bune. Ma se molim te, bre. Čekam već pola sata. Komšije, pa opet su vam isti brojevi na listiću, pa znam ih već napad. Ali nijedan listić nije isti. Kako nije isti? Pa igrate ove brojeve već mesecima. Ja kad kući dođem, ja uvijek nešto natrtam na poleđini ili napišem neki stih ili nešto. Hvala vam najlepše. Višnja. Izvinite, gospođo, molim vas. Višnja Petrović. Hvala, komšinice, najlepše. Doviđenja. Nekom je sa srećom, komšija. Uhvani se ti, čero, ćorava posla od ovog, nikad ništa neće biti. Današnji izveštaj lotomani završavam u kadrovima iz kafića Limunada. Izvinite, molim vas, pardon, nisam vas video. Kakav jadno. E, ti znaš koja je razlika između kulturnih i nekulturnih zemalja? Ne. A u kulturnim zemljama vidiš pse na ulici, ali ne vidiš govna. A u nekulturnim, govara koliko hoćeš, a džukela nigde. Šta je smešno? E, ti znaš šta je to perica? Da. Šta je? Pa perica je u stvari marica. Tačno. Murija ima maricu, mi imamo pericu, ali zašto pericu? S kim je Marica u bajici? Marica je u bajici sa... Sa? Ivicom. Bravo. Ivica i Marica. Ali meni je nekako srpski, patriotski je perica nego Ivica. Znači, ajde, kako smo učili? Ovako. U pericu ulaze
Đubrad, propalice i dužnici. Šta je? Ministarstvo. Kasnije. Šta si ti onaj tvoj? Nije gazda. Verujte, mi smo sad novac investirali u jedan ozbiljan posao. Očekujemo profit od 4 miliona evra. Kad mi to zaradimo, mi ćemo vama da vratimo duplo. Duplo? Majke mi. Pošto imam mekano srce, dajem vam još mesec dana. Ali, kad se budemo vratili, jer ja ću da dođem s pericom... Ne brinite, gazda. Pa ne brinem ja, nego vi treba da brinete. Mnogo se gradi po Beogradu. Nemoj da postanete kamen temeljac ovog grada. I to bukvalno. Ćao, dobro. Ćao. Brate, šta je ovde zagušljivo, bre? Mislim, uključim onaj super splitter conditioning sistem elektronik sa ionizatorom. Da ga čistimo malo, a? Vidi, ne radi. Bio je gazda. Jel? Jel te martelti... Jel te gnjavio? Ma jeste, koji uvijek. Pominjao i pericu. A? Znači, nemamo puno vremena. A imamo vremena, dao nam još mesec dana. Šta si ti uradio? Uplatio loto za 5000 evra. Jedva ostalo love za municiju. Taman toliko da možda se ubijemo ako ne dobijemo. Je beš ti ovaj kriminal kad se sveo na kockanje s državom. Šta je ovde dismra? Sosiće. Mnogo. Pa nije mnogo, nego vnogo. Eto. Sad si upoznao sve važne likove za našu priču. Ja sam tad znala samo Saleta i Žileta i Vesnu, da bome što je Žile plaća za PR. Stalno čujem tu reč, šta ti je taj PR? Pa... Svarno ne mogu, nema se ljutiš, a? Gde si? Kod drugarice, a? Čije to muški glas? Muž. Kad se udala? Ne, nije. Hajde, ćao. To veče je bilo izvlačenje za tih 4 miliona evra. Jel gotovo, komšinice? Sa izvlačenjem je i sve počelo. Gotovo, komšija. A vi niste igrali? Ja nemam para za bacanje, tako da. Ali ja imam i redovno igram. Da, znam. Pamtim vaše lice. Ja pamtim sva lica. Lica jedino i vidim od ljudi. Mali mi je prozor na kiosku. Uviđenja. Žile? Ko je ovo? To je ova višnja što prodaje pikete za lotu. Višnja, vočkica, a? Izvini, ja sam potpuno zaboravio da se ti ložiš na krepenje. Ne, nego ću da se palim na špioniranje žena i PR. Jeli bom. Molim vas da se Buban pripremi za izvlačenje. Sve lotice su ušle i krećemo. Prvi broj je broj 23. Drugi broj je broj 29. Broj 29. Imao si ima, ti si ga imao. I to je broj 14. To imamo, imamo 40 euro, tu je ispod se minuta. Broj 30. 30, to nikad ne igram, ali daj da imamo danas minuta. Samo da imamo. Sedmi broj je broj 36. Broj 36. Dobita kombinacija 12. kola izgleda upravo ovako. 14, 23, 29, 30, 31, 36 i 38. I tako je 4 miliona evra završilo na pločniku pored naše kafiće.
Nesretni Srećko prvo imao mnogo sreće, a onda i mnogo nesreće. Tako to valjda ide, i sa srećom i sa nesrećom. Moraš da imaš puno jednog da bi imao i puno drugog. Sve u svemu, onda se probudio bez sreće, ali srećom i bez nesreće. Komplikovano, a? Ma nije kad čuješ nastavak priče. Gazda stana ovde, jesi spremio pare? Ili si se spremio da letiš napolje putem šota u Gozicu? Ko je to? Nemoj da se praviš blesav. Dolazim danas po pare. 3 meseca, kirije, ej! Ja stvarno ne znam o kakvim parama je reč. Ko ste vi? Alo, alo! Ključ! Dobro, dobro, evo, ajde. Ajde, slušam, kaži, šta je? Ostavi tu ženu na miru. Ne pričam sa ženom, pričam sa Simom. Pronašao sam fenomenalno mesto za kafić ovde. Pola sata pričamo već. Nismo zainteresni za kafić u Grčkoj. Shvatiš, imamo kafić u Beogradu i to je to. Ej, ribe su fenomenalne. Evo sad sam tu s jednom cicom, ej. Sem toga, ja sam se skoro oženio, tako da ne mogu da ostavim ženu samo, razumeš? Ma ne može on ženu da ostavi ni u klozetu. E, jedi govna, znaš. Ja da jedem govna. Ne kažem tebi. A kažem i tebi, ti jedi govna. Evo ti ovo, ako ti zafali, koja je kombinacija sa Simom. Alo? Alo? E, znaš šta, da me onazis lično zove, neću dođi me. Može tako? E, aj zdravo. Jeste čuli da je neko dobio sedmicu sinoć? Đole, jesi ti dobio sedmicu? Ne, nisam ja. A ja sam dobio trojku i četvorku. To ti je sedmica samo iz dva dela. Ajde da častiš, Đole. Ne razumem. Vidi ovog jadnika. Tip je krvav. Krvav ti, bravo, cilj. Bravo, dobro. Dobra fora, kasniš uđe ono što. Šta je smešno, čovek je krvav? A ti što ti smeš? Pa kako, šta se smijem, pa... Ne znam. Koša! Koša, Srećko! Čestitam, Koša. Čestitam od sveg srca. Meni pričate. Nemojte mi reći da se više ne poznajemo od kako ste se obogatili. Teško meni, Koši. Šta vam se dogodilo? Da vas neko nije napao i oteo vam listić. Listić? Da, pa neko bi to mogo da uradi. Niko ne zna da je listić sa mene, nego komšija. Da li vi znate ko sam ja? Ko sam ja? Ne znam. Ne. Da li znate ko sam ja? Ne. Idemo iz početka. Da li vi znate ko ste vi? Koji mi? Vi, ti. Da li ti znaš ko si ti? Ne znam. Teško. Tamo. Brzo, brzo, samo polako. Joj, izvinite, komšije, molim vas, izvinite, Srećko. Srećko se zoveš. Srećko, znaš, kao sreća. Srećko? Aha. Dobro da znam gde stanuješ. Hitna pomoć. Ma neću da sačekam! Slušajte, Blajhana glupačo. Nemoj da sređuješ nokte u radno vreme. Pošalji kola u Palmotićevu 27, jel jasno? Srećko? Dobro je, živ. Gde si ostavio listić, pobogu? Sreten Jovanović. I Višnja Petrović. Petrović Jovanović. Višnja Jovanović, drago mi. Ma, nema šansa na fantaziranje. Evo! Ko ste vi? A ko si ti? Sigurno opet neka njegova drolja, jeli? Što vas više ovde stanuje, to mi manje plaćate. E, slušajte, hoću sve svoje kirije odmah. Ostalom, gde je kreten? Prvo, on nije kreten, nego sreten. Drugo, mene ste nazvali droljom na šta niste imali pravo. Stoga ja stičem pravo da vas izudaram. Ma stani, stani! Stani, stani, stani! Šta da li ja preuzim? Mislim, moglo je to i drugačije da se desi. Ja, u stvari nije. Ajde, ne, čakje, a? Ne, bre, sad je... Nije za nas, gore. Pomeri se. Pomeri se, žena, nek radi svoj posao, nije za tebe.
Dragi gledalci, javljam se sa istog mesta kao i juče. Mada tada nismo znali da će baš ovaj kiosk biti onaj na kome je uplaćen listić koji će nekom promeniti život. Sa nama se nalazi ovde i jučerašnja naša poznanica. Ja sam Vesna, PR kafića Limonada u nepotpuno dobro pijenicu. Da, Vesna, znamo to, ali nas zanima. Da li ste možda upoznali srećnog dobitnika? Da li je možda to neko iz vaše kafića? Niko nam se iz kafića Limonada ne pokalio tim, ali ako pija služba kafića Limonada nešto sazna, vaši gledalci su biti učinu. Hvala, Vesna. Daj mi da bacim te listiće. Ne dam ti. Što da nije dobitan možda? Jeste premija. Zdaj, nema da me daješ. Da? Zdravo, dušo. Fino. Šta ideš na dva dana? Pa lepo. Super, lepo si provedi. Ha? Pa ne, ja sam super. Odlično se osjećam. Samo ne mogu trenutno da razgovaram. Aj, zdravo. Ej, Žile! Evo nas. Žile! Žile! Žile, ti dobro? Ove listiće ove. Hm? Daj, pusti me, nema vremena. Pa nema... Sedi, molim. Znaš ove listiće ove? Šta? Oni što sam ga jutros našao. Aha. Pa? Premi. Šta premi? Gde je za... To je neki buđavi listić, možda je star mesec dana. Šta ti je, bre? Se zaluda. Nije važeći, čoveče. Pa? Ajmo u magacin. Ti i ja. Ajmo u magacin. Zašto, šta ti? Hajde, hajde. Daj, neću mi. Hajde u magacin! Srećko. Isto mi je nekud poznat. Pa da, ja sam Višnja. Radim u kiosku blizu tvojeg stana. Ja sam te dovela u bolnicu. Drago mi je, Trešnja. Višnja! Višnja! Višnja. Ja sam... Srećko. Srećko. Molim vas, on mora da se odmara, tako da ako nije problem. Tako je, izvinite, molim. Ćao. Hvala vam još jednom. I? Šta i? Šta li misliš da treba da ga naplatim? Jok, nego ću da ga bacim kao što sam teo. Što ti normalno? Pa ti kapiraš da ovo nije naše milice? Niko čije? Si ti normalno? Šta hoće da dam oglas? Svi zainteresovani za 4 miliona evra, nek se jave Žiletu i Saletu. Hajde. Pazi, to ne možemo nikako da uradimo. Ne znamo da ne možemo. Ja moram da razmislim. Razmišljaj ti o tvoje 2 miliona koliko hoćeš. Ja ću moje 2 da naplatim. Pa kakav pa ovaj moj listić? Pa koga je našao? Ja. Ko ti ga je stavio ruke? I ja. Žile. Ja našao, ti otkrio. Pola, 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 pola. Gde si bre do sada? Izvinite, molim vas, direktore. Ja imala sam hitne posla, neće se ponoviti. Ena je. Da, ovo je žena koja je nekome učinila neverovatno sreću. Onda sigurno znate ko je srećni dobitnik. Ne. Lutrija je oličenje diskrecije. Znate, mi se očekamo srećnog dobitnika premije, pa da sad prvo. A mi ne možemo da ga napravimo. Zašto? Pa vidiš da beleš.
Reći ćemo da smo mi ovo crtali. A šta ako neko prijavi da je nestao listić koji je on crtao, razumeš? Šta ako to desi? Njegov protiv naše i gotovo. Šta ovo, trešnje više, šta je? Neko hoće odvoziti. Kako se zove ona žena koja prodaje loto ovde? Kako se zove? Višnja. Pazi, ona mi je rekla da jako dobro pamti lica. Ona sigurno zna ko je ovo uplatio, pošto ona nacrta. Razumeš možda? To je povez? Ajde, malo sačekamo s ovom lupom, šta nas briga, šta kažeš? Malo da je pratimo. Šta kažeš da je pratimo? Malo da vidimo šta se dešava, no? Ti si stvarno pomračanog uma. Zašto? Ti bi samo pratio nekog, jesi ti normalan? Neću ja da je pratim, ti ćeš da je pratiš. Molim? Pa ja pratim samo svoju ženu. Ja sam vrlo lojan, vjerujem, muža. Ja ću te naučiti kako se to radi, razumiješ, to uopšte nije loše. Dopašća ti se, naročito ako ti se dopada ta žena koju pratiš. No? Ko je sada? Sim. Hoćemo i da pravimo biznis ili nećemo? Nismo zainteresovani za posao u Grčkoj. Baš nas briga. Aj, zdravo. Mama. Авто ине протопрагма. Весело судио. Сервико. Весело. Сервико краси. Весело. Парто. Весело судио. Парто. Весело. Да крен да је пратим, а? Па веће пратиш. Како је пратим кад стојим? Па је она стоји што. Чекај. Pusti malo da odmakne, ne možda budeš blizu. Ne? Ja sad da je pratim, a? Pa što da je pratiš kad je ušla ulaz pored nas? Pa čekaj, šta sad? Ništa, sutra ćemo da pratimo. Srećko je imao višnju, ali imao listić. A Sala i Žile su imali listić, a nisu imali novac. A oni kriminalci nisu imali ništa. A će tek sada bude zanimljivo. Kako reče se ovo zove? Flat, plazma, widescreen, home theater, Dolby surround. Dakle, jebo sve to što si rekao. Pa kako mu je slika ovako na kantu? Pa ne, novi je, mora se restartuje, se rekonfiguriš. Hoćeš ja to da sad ne treba ti probati? O, majko, zanimljiv slučaj. Vidiš ti ovo, a? Baš na mestu gde smo ti i ja izgubili 5.000 evra, neko je dobio 4 miliona. Hm? Sad ne radi ni daljinski. A šta misliš ti, Vitomire? Bi li ova devojčica sa kioska možda mogla da prepozna tog srećnog dobitnika? Šta misliš ti o tome? Hm? O čemu? Pa to, ako loto dama zna srećnika sa mnogo para, onda ne vidim razlog da i mi to ne saznamo. I samim tim postanemo mnogo, mnogo srećni. Dobro, šta radiš dok pričam? A, provalio sam. Ovo nije daljinski, ovo je blizinski. Vidi, odavde radite. Šta mi radimo sad? Kako šta radimo? Nadziremo. Ti si stvarno bolesnik. Zašto? Znaš da ona neće da se makne odavde čitavog dana? Pa dobro, što hoćeš ti od mene? Imaš neki predlog, šta? Imam. Idemo lepo da porazgovaramo sa ženom. Onako izokola da ispitamo da li se seća lika koji je uplatio dobitnu kombinaciju. Ma, Sale, bez, ne, bez. Bez. Jok, čovječe, ma, ja, ne slažem se s tobom. Šta? Gde ćeš? Čekaj, Sale. Ne mogu, pokvarilo se nešto! Došli ste da naplatite dobitak komšija. Četvorka beše. Da, otko znaš? Ja izuzetno dobro pamtim i mušterije i njihova lica i njihove kombinacije. Imam, kako se ono zove? Slikarsko pamćenje. E to, veoma ste pametni komšija. Jeli, kad se već sećaš, znaš možda ko je dobio onu veliku kintu? Izvinite, ništa vas ne čujem, stvarno, ovo je... Ko je dobio 4 miliona, je se sećaš? Ništa vas ne čujem. Ili prijatelj? Baš ne brega. Zovem da me izgaziš, a? Ne čujem, daj malo glavu unutra. Da izgubim živu glavu, čovjek. Jau! Šta, ne izgubiš? Nemoj se, jau! Neka živa glava tu, nemoj da mrdaš nigde, budi tu, samo završim razgovor. Jel me čuješ sad, komšinice? Da. E, lepo. Vidi, pošto znaš da sam ja dobio četvorku, znaš možda ko je dobio sedmicu? Ne, ne. Njega se ne sećam. A njega se ne sećaš, a otkud znamo da je on, a da nije ona?
Sklanjaj to čudo odavde da može da se prođe. Nemoj da zovem policiju. Gospodin, ja, molim se. Sklanjaj ruke, smenje, smenje. Ništa, komšinice, pričat ćemo još kasnije. Ajde. U pomoć, policija! Jeli, jel ti to mene pratiš? Ma jok! E, to je bolje, vidiš. Ajde, beži sad odatle i nemoj više te vidim da mi se motaš oko kola. Ajde, beži. Ajde, beži sad, ne radiš ime. Ajde, skreni tu glavu, skreni vam. Ajde. Izvoli. Pa šta će mi to? Pa ti je za vrat. Pa kako? Jel, jel, oh. Jesi siguran da ona zna ko je čovjek? Vidi se, pa oba su mi uveta bile u džipu, naravno sam siguran. Zna. 100% zna. Pa naravno da zna. Ako zna ona, zašto ne bi znali i mi? Jer malo je glupo da dobitna kombinacija bude kod nekog kome pare ne trebaju toliko koliko trebaju nama. Tako? Tako je. Treba je ispitati najsavremenijim metodama. Misliš? Mislim, metoda je odvratna, ali... Ali delotvorna. Pa šta će ti taj dvogled? Kako šta će mi za nadgledanje? Šta ako se pojavi ovaj čovjek koji izgubi ove listiće? I ako se bude pojavio, kako ćeš ti da ga prepoznaš? Pa 4 miliona je izgubio, pa sigurno će biti očaj. Da, evo. Da vas oženj, da bom. Tu sam sve lepo napisala, šta umem dobro da kuvam, a za ostalo šta umem, to ćemo u 4 oka. Evo, pridružit ću vas ostalima. E, hvala vam. Molim. Ima ovde neko da uplati loto? Nema. Svi ste sa porukama za dobitnika. Pa ja ću onda da zatvorim kiosk, nisam ja socijalna. Zatvori, sreće, slobodno, pa niko ti ovde neće dati pare. Evo je, hajde, hajde, krenula, hajde. Evo idem, hajde. Čekaj, čekaj, dođu vam, dođu vam. Pa šta je sad? Pa vidiš da krenula ka nama, sačekaj. Pa kako to mislite da zauvek zatvorim? Pa lepo, dobitak je bio sad i nikad više. Niko ti više neće dolaziti da uplati loto. Mislite? 100%. Uviđenja. Šta je, nema je? Oti su nešto kupi. Šta je kupi? E, bitom je rebozio lodovinu. Uvuknula s mesta, silovat ćemo te obojica. I to uspešno? Varno. Uspešno. Vozi! Što je najgore, oni bi to stvarno uradili. Da, brevi to mene! A, ne radi nikad! Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Može. Hvala. Zdravo. Dobar dan. Donela sam ti drugu košulju. Joj, hvala ti. Sad me se sećaš, hm? Od prilike da vi ste mi u stvari doneli ovo. Tražila sam tvoj tiket. Tiket? Loto tiket u tvom stanu. Nisam ga našla. Nema ga. Ja stvarno ne znam o čemu govorite, ali... Drago mi je da znate gde stanujem i kako se zovem. To je to. Znate, meni je lekar rekao da sam ja zapravo izgubio pamćenje. Da, ali ne zadugo. Hm. Meni su rekli da će ti se vratiti. Hoće. Vremenom. Sigurno. To je lepo. Ma šta vi, bre, to radite? Ko, ja? Vi. Ništa, brate, došao sam u posetu. Ko? Onaj nosati? Znam ga ja. Ne brini ništa, sredit ću ga. Kad večer? Večeras. Ti se vratio? Jesam. I šta je bilo? Ja, oteli su je. Gde? Evo ovde sad ispred kafića. Pa ko? Onaj jedan jutros, jedan mali glavati. Video sam ih. Pa su oni tebe videli? Nemam pojma, ne mislim da nisu.
E, a reci mi, a gde se to desilo? Gde ona bila? Ma, išli u bolnicu kod nekog momka nešto da razgovaraju. Pa jesi čuo što su razgovarali? Ništa, nisam čuo. Jedan degenerik stalno kukao, nemam pojma zašto. Šta da radim, a? Slušaj, Barabo, nemam ja vremena za zajebance. Znaš li ti da je lažna dojava krivično delo? Ne lažeš, ma ne lažeš. Alo! Kakav idiot. Ko? Ma ovaj policajac rekao mi da sam kretin i spustio mi slušaj. Pa jesi kretin. Zašto? A otkud se zove policija kad je u pitanju otmice? Da li si normalno? Pa koga da zovem? Koga da zovem? Ajme, reci koga da zovem. Obavio si svoju građansku dužnost. Idemo do kafića da vidimo šta ćemo. Čekaj samo sekundu, molim. Ostavi tu ženu na miru. Ma jedi govna. Šta je bilo, Nasko? Ma opet neke barabe, gospodin inspektore. Ceo dan zovu. I sve u vezi tog lota. A sad ovi tvrde da su neka dvojica oteli ženu koja prodala dobitni listić. Kao strpali u neki džip i odvezli u nepoznatom pravcu. Imamo li broj registracije džipa? Marko Parija sa Zevzeći. Moja intuicija ne govori tako, Nasko. Šta je, bre? Ajde, reci. Lepo nam kažeš, završimo sve. Ajde. Poslednji put, bitu mi rekao. Poslednji put te pitam. Ko je uzeo listić i kako nas dvojica da ga nađemo? Ne valja što ćutiš. Kaži lepo, bolje, spaseš se, bede, sve bude u redu. Ne vredi. Daj aparat za isleđivanje i gotovo. Ajde. Vidim utko. Dakle, sad ćeš imati priliku da vidiš na DVD-u onu reklamu za tvrdokornu masnoću. Gledala si, vratno. Ali snimljenu 2000 puta. Pokojnik Giga Zabela izdržao do 486. puta, a onda truknuo rođenog burazira. Niko drugi nije izdržao ni do 200. A, boga mi, ti imaš veliku šansu da oboriš neko. A nema šanse, bi. Giga bio šampion. Njemu trebalo 100 puta shvati uopšte o čemu se radi u reklami, čovječe. Što neke pare? Uvek. A, može. Kao i obično? Kao i obično. Tebi lakše uzeti lovu nego detetu sladoled. Krećemo. Znam da misliš da je pretera. Šta je sad? Ne radi daljinski opet. Ipak niko nije toliko glup. Mislim, osim Đoleta. Kunu se da je ovako bilo i da je hangar ovako izgledao. Vitomire, ti još nisi popravio ovaj ekran. Pa sve sam probao, ne može, ne znam šta je. Jeli? A? Aj si probao da ga zarotiraš? Što bi to radio? Ovo je visoki ekran, widescreen. Vitomire, widescreen je široki ekran. Ja? Da. A šta je onda vidio? A, visoka je rezolucija, da bome, bravo, bravo. Idem da, sad ću. Izvini, ja ovo ne mogu da gledam. Srećno gledanje i pazi, hladio sam se na tebe. Molim vas, prekinite, masnoću, tvrdokorno, isključite, masnoću, televizor, sve ću vam reći. 520. Čestitam. Verovao sam. Da. Ajmo. Sestro, brate, stvarno svaka čast. Novi rekord. Ajde, čujemo se. Ajde. Evo lako. Isključio. Ti gde ruke vesi, nemoj se tvrdoglavi. Pato, nemoj meni da uvaljuješ ta sranja, to izgubio si pamćenje. To nema potrebe. Gajde, lepo reci, delisti Ja sam stvarno izgubio pamćenje, gospodine. Odlično. Znam jedan metod gde ćemo te izlečimo, sad ću se vidiš. Krenu ovi iz jednog sela, dođu u drugog. Doktore Vito, preuzmite slučaj. Šta je rekorder, šta je? Pa nemoj ti da se sekiraš, pa neće on tvoj rekord oboriti, si moj rekorder. Vito, daj meni jaču tamo. Brze ću. Strašno me nerviraju negativci. Najviše zbog toga što im, pogotovo kod nas, niko ništa ne može. Mada. Ćuti bre više. Alo? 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 Oje. Zatim še, treba nešto? Ne, ne, sve u redu. Je to vaše? Čime bi li? Vidiš, to je stvar za komšija. Ti si, a? Za šta mi luk, a?
Ajmo na pizdnje. Znam da ćeš misliti da sam preterala, da sam ja sve izmislila. A ko što kaže onaj reditelj, film je veći od života. Ljudi, pogledaj! Spusti pogled! Čekaj, sad je najzanimljivije. Ideće te policija, spusti pogled! Čekaj, malo, molim te. Spusti pogled! Hej! Akcija, Oto sam Loto, ulazi u završnu fazu. Daj listić. Nema. Preturio sam sve, nema. Kako nema? Nema. Lepo sam vam rekla da... Ti čuti, bre. Resetuj klipane. I baš ništa niste videli, a? Ne. Ja nisam ništa videli. Gospođa tvrdi suprotno. Ujo, gospođa, molim vas. Ona simpatična bakica sa cegerima. A ona mala. Elem, ona kaže da je videla vas dvojicu kako ste se juče motali oko kioska i tvrdi da ste u par navrata probali da je silujete. Pa ne, pa naravno da ne, molim. Da, za jednog od vas dvojice da je viđen kako prati gospođicu iz kioska, pa da ste nju hteli da silujete. To sad nema veze. A znate li gde je ovaj čovjek? Ja ne znam ni ko je on, mislim. Pa, to je Žile, onaj nesretnik što sam ga polila pićem. Ja njega ne znam. Gle, koincidencije. Taj čovjek je takođe otet, sinoć iz bolnice. A u njegovoj sobi pronađena je tašna gospođice Višnje iz kioska. Takođe zanimljiva parabola, zar ne? Znači, njega je Višnja otela, da? Ne. Nju su otela neka dvojica, a i njega su oteli neka dvojica. I za sam kraj, da ne kažem za dezert, vi ste? Vesna. Drago mi je. On je naš PR, znaš. Tebe nisam ništa pitao. Ne. Vesna, gledao sam vas na televiziji. Baš ste lepo izgledali i pričali. Hvala. Vi isto ništa niste videli vašim lepim okicama. Ne. Daću vam svoju vizit kartu, pa ako se nečeg setite umeđu vremenu, javite mi se. Zato što znači PR, skraćeno. Policajcu raportiraj. Da ko to meni radi? Tišina, bre! Simo! Jesi, inspektore, kućo stara! Policijska. Evo, radim neku otmicu. Ti, zar nisi dole u Grčkoj? Evo, sad sam stigao. Pa javit ću se ja, doću ja dole do vas. Jeri, što si postrojio moje kretene? Da nisu osumničeni? Nisu još, mada ima, boga mi, zrelih za privođenje. Ma kako privođenje? Tu su sve dobre ljudi, sitna riba. Hej, a nemaju ni muda nekog da otmu, šta ti je? Dobro, Simo, mi garantuješ za njih, a? Dobro, bre, pa kaži, kad sam ja vas, policajci, zajebo zdojao? Aj, kaži, kad sam zajebo? Ti. Ja, kad sam zajebo, kaži. Kad? Da. Pa dobro, ali ako me sad zajebeš, ode službeni pasoš. Pa nemoj, molim te, bolje mi oko iskopaj. Dobro, Simo, idi reci ovim tvojima da su slobodni do daljnjeg, a ovoj, kako zove, Vesna. Vesna. Kaži joj da ću dođem posle nešto da se razjasnimo. Hoće ona da razjasni. Nije problem. Ej, ne pitak te, kako ti je Čale, šta radi? Od onakvog oca, sin policajac. Greot. Greotios. Nije važno. Jezi! Jezi, duguješ mi onoliku lovu, onoliku lovu. A još si mi fizički napao, šta hoćeš? Hoćeš da otmem ono tvoje da tražim otkup u mistuki. Zanimljiva ideja, pogotovo u svetlu najnovijih okolnosti. Čekaj, ko si sad ti? A ko si ti? Mene više zanima ko si ti. Koga, bre, ti misliš da otmeš? Pa šta to tebe briga? Pa vidiš, ja sam jako zainteresovan za tu problematiku, to mi je naime posao. Sine, nemoj ti mnogo se praviš, pa... Slušaj, bre, magarče, mene ni rođeni otac ne zove sine. Kako? Šta kako? Netolerancija, netolerancija. Da nije bilo njenog Čaleta, spiro sam. Ode i druga noga. Ti si sad opet kod mame, da. E, molim te, kad dođeš mani, dođeš kuće, molim ti mi se jave. Možemo tako da se dogovorimo. Alo, prekini više da vas pretiraš tu ženu. Moja privatna stvar. Znam, ostavi ženu na miru, više da te upoznam zvanično. Katarina, ovo je... Ja sam Žile. Žile. Ja ću. Zale, Čalina. Ja si došao i te gledati na Lukaša Vlada. Hvala, baš je žestan. Pa no, ona je dovez na kamion, ej. Zapela, dođe u Srbiju, hoće se uda za Srbina, pa... Da će da se usreći, Rudina. Što ti hvali, baš je fin.
Terajmo ga. Ojde. Nego jeli, šta će panduri ovde? A šta ste zasrali, da čujete? Duga priča. Ne, ne mislite da bi bilo dobro da ja znam tu priču, imajući u vidu da sam ja garantovao za vašeg Petra. Simo, Katarina, ajde da se upoznaš sa Đoletom. Đole, upoznaj se sa Katarina, to je naša gošća iz Grčke, Katarina. Đole. Dobila sam poruku da dođem. I? O čemu se radi? Vidi ovako, vodim te na jedan mali informativni razgovor. U stanicu? Ne, u restoran. Kriminalci ispitujem pod lampom i sa hladnom vodom, a žene pod svećama i sa hladnim vinom. Sve priznajem unapred, tako da ne moram ni da idem. Simo, mnogo si zacepio. Kako te nije sramota? Pa šta je, bre, 20% na nulke milione za ovakav konsalting? Ti nisu našli milione, mi nemamo te pare. Pa čekaj, čoveče, pa to će sve Sima da sredi. Prvo otvorimo napolju bankovne račune. Gde, bre? U Grčkoj. Ja tamo imam sve resurse da nas pravno i finansijski obezbedim, da investiramo u nekretnine, Bog da nas vidi, ej. Neću da idem nigde. A dobro ti onda ostani ovde, pa ili nek te uhapse, ili nek te ubiju sa par miliona evra u džepu. Evo, možda nije tako loša ideja da odemo dok se ne smiri cena stvar. Dajte, ljudi, bre, što se deraš? Evo, da, bez ovom Grkinjom, bre, stalno me nešto pipkar, priča mi na stranim jezicima i hoće da me ljubi. Ja, vidiš kako Grci vole Srbe, vidiš? Radiš tu? Manija! Da ponovimo. Višnja, ti izvlačiš brojeve. Za svaki pogrešan broj, ja kreten udaram šamar. I tako se igramo dok se Dijabola ne seti gde je stavio listić. Kad se ja umorim, doće Vita me zameni. Ajmo. Sad isto. Marelice, nemoj ti da snimo pornica dovde. Čuti tu i izvlači to. Dobro, figurativno. Sti gazda? Pa jesam, pa jesam. A jesi? Ne, nisam. A nisi? Jesam, jesam. Slušaj, Krele, znam da si sve vidio. I znam šta si sve vidio. Nemoj da bi se zajebo da zucneš nekom nešto. Pa znam, ali... Da ne bi i ti, i ovaj tvoj kafić, i svi ovde. Jasno? Ma nije jasno, ali ne znam u vezi čega. Hoćeš onda da se vratim džipom pa da ti stiskam tu glavuđu prozorom dok se ne udaviš, a? Inače, za tvoju informaciju popravio sam prozor, možeš kako radi. A, fino. Viš onaj kiosk tamo? O, da. Sad ću da ga dignem u vazduh za primjer. Gledaj. Mobilnim telefonom, ma dajte, molim vas. Možda može, da, možda može. Sigurno može, nemoj sereš. Tehnologija. Gledaj i uči. SMS porukom aktiviram uparjač bombe. Aj sad. Probajte ponovo, evo. Jebem ti ovaj mobil, ne može čovjek se pouzda u njega uopšte. Pun grad ludaka. Evo, breda, pusti me. Hladu bila. Šta ćemo da radimo, čovjek? Ništa, Grčka. Ja povedem vas, vi povedete listić. Pa kako mislim? Vidjet ćeš. Izvinite, gospođo, da nije to možda bio neko od ove trojice iz kafića? Ma jok, bre, viš kakvi su ovi ružni, žgoljavi, mali, nikakvi, bre. To je bio jedan, onako... Bruce Willis.
Pa šta si radio igro školice po Minskom polju? Dobro, ali barem ti ne moraš da brineš. Ovi u kafiću neće zusnuti ni reč. Utirao sam im strah u kosti. Zapalio si sebe pa si rekao, zamislite ako sam ovo sebi uradio, šta ću tek vama da uradim? Pa ne, meni je drago da je tebi ovo sve smešno, mislim. Pa šta kao ni... Šta radiš ti ovo? Jel sedim. Otkrio sam veoma zanimljivu stvar vezano za ovog našeg malog kretenčića. Ovo što ćemo sad ti demonstriramo. Desilo se večeras par 20 puta. Ajde, pokažem. A? Šta? Katarina? Ne? I? Nemoguće. A dešava se svaki put. Daj ponovi još jednom. Da, moraš. Samo opet će bude isto. Mislio sam ja u početku da se oni dogovaraju. Pa sam ja izvlačio brojeve. Međutim, isto. Da probam ja da izvučem brojeve, a? Što? Ne poverim se. Može, ali da se presvučeš. Što? Ne, tako, sad je ravno. Šta ovo dnevna soba, brej? Da nam bude malo prijatnije dok putujemo, razumeš? A ovo je roba, razumeš? Naš nameštaj je mnogo jeftiniji od grčkog. Znaš šta, mi još nismo ušli u Evropsku uniju. E, kod nas je malo drugačije, znaš. Trebalo bi ja tebe ovako, znaš. Kada je sve isto. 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 Dobro, pa bravo, bravo. Simo, a, Elija, kako ti zapravo misliš da mi unovčimo ovaj tiket, a? Biće malo zajebano. I sale ste osumnječeni. A dobro, možda se nešto promeni. U svakom slučaju uvijek nam ostaje Đole, on je dovoljno glup da to obavi. Ja ne mogu, nisam bio u Srbiji. Čekaj, ti hoćeš da kažeš da ti uopšte nemaš ideje kako to da uradim? Nemam. Evo, ovde nije, ovde nije, ovde nije. Gde? Kako? Kako? Pokaži ruke! Brate, ne možeš da veruješ. Ovo nije normalan. Nije normalan. Pa sve je dobio. Monopol, da ljudi se čoveče, jamu, karte. Pazi kada je šibice dobio. E se seća ovo listića? Šta je bilo? Ima se seća, ne sećam se nija listića. Jebo listić. Ček. Jesi ti poludeo, brate? Brate, ne shvataš? Ne. Znači ovaj kreten ovde, sve što igra dobija. E sad, ako ne bude igrao za sebe, nego za tebe i mene, Ne. Ne svoj posao. Broj 16, opet gospodin sa plastirom. A kad onaj mali kazni glava ti još jedan mali prvi put da vidi bilo. Da si se mi to mirati! Ne, niti. Što ti je? Sreća tvoja se zaglavio. Zvao sam te, brate, nego viknu mi mobilni. Jebes, mobilni, gledaj ovo! Ko ti je taj? Pa, slušaj, nisam siguran da želim, a siguran sam da ne smem da ti kažem. Uglavnom, ako ga vidiš ili nešto u vezi s njim, obavezno mi javi. Puh, kad sam te odbio? Ti znaš da sam ja uvijek na tvojoj strani. Znači, ostalo isto, brati Mio. Ko je Vere bio? Spiros. Simin veliki prijatelj. Studirao je nekad u Srbiji, pa razume srpski. To ne pričam tebi, ti to već znaš. Nego ja da se podsjetim. A inače, Spiros, otac naše Katarine je vlasnik ovog prelepog hotela koji sad možete da kupite. A šta, dotle ti nosimo ovaj nameštaj? Da. I još će da nam uzmeš i procenat od tih para. Pa čekajte, ljudi, polako, kad dobijem procenat, već ne dignete ništa teže od tompusa, a do tad troškove pokrivamo kompenzacijom. Ono što, nismo onda ponuli vatu iz Srbije, ne ovaj nameštaj. Čekaj, znaš ti kolika je zarada na nameštaju u Grčkoj? Ja sam dobar na ove bar 200 evra. Šta je, po komadu? Pa debre, ukupno. Pa šta, malo na ovu skupoću? Vesna. Pa gde ste vas dvojica?
Molim? Ili ima to neko da potvrdi? Sima? Mhm. Dobro, nemoj da vas nema nazad, da vas ne bi sanjao. Je li jasno? Aj, zdravo. Zdravo. Hvala. U Grčkoj su? Da, zamisli, u sred istrage. Pa jebat ću im majku kad se ne... Nemojte da ste tako strogi. Mada lepo vam stoji. Hvala. A i odela je super. Prada. Da. Prava. Da. Legalno kupljena. Bože, Vesna, pa ja sam policajac. Ne mislite valjda da ću da kupujem robu od Šanera? Što pitate? Onako. Informativni razgovor moje vezi. Šta je? Šta je bilo? E, kje ste, babe, ne možete jedan kamion namestiti da istovarite. Znaš šta, mogu si da nam pomogneš, male, znaš? Pa mogao sam. Ali pa nisi, nisi, jeli? Ali nisam, ono sam pametnija posla, bre. Spiroš će nam pomoći sve oko papira. Aha. Otvorit ćemo preko njega račune, uz minimalan procenat, naravno. A šta, ja sam odmah uvalio s procentom? Pa, normalno sam uvalio s procentom, sami se sjajim. Stani, stani. Hoće on da bude diskretan, a? Da li će on da bude diskretan? Pitanje je da li ćeš ti da budeš diskretan? Što? Kako to misliš? On se peš blesan. I slepac bi bre vidio da petljaš nešto s onom njegovom malom. Ja? Ma idem, ja. Slušaj. Ne, ma ne, on je nevalentno, bre. Ma nemoj da vi nama navalite neku nevolju na vrat. Spiros je mnogo dobar čovjek, ali je vrlo konzervativan. Onaj ko mu dirne čerku, taj će morati da je oženi. Kako to misliš? Šta znači to da ženi? Čovek koga vidite na slici je sinoć gotovo do bankrota doveo nekolicinu kockarnica u gradu. Pa sad. Srećko! Poštovani igrači. Dođi, Srećko, moja. Dođi. Mnogo pre i buku. Kupim u rolere sutra. Ma uzeo sam bio i probao juče ja crče. Ej, polako se, polako. Gde smo to? Pustati mu. Evo mi se povrediš. To znači da on više ne može da poseti nijednu kockarnicu u gradu. I šire. Ajde, lepo popuni ovaj listić. Ajde. Šta je to? Futbal. Prognoziraš rezultate. Ja se u futbol stvarno ne razumem. Pa ko se razume u treću finsku ligu? Ni Finci. Ajde. Imaš tu znake, pa kombinuj. 1 minus 2, 1 puta 2, 2 minus 1. To je prosto. Pa to ti kažem. Simo, a šta je ono? Mislim, ono je neka proslava. Kako se ovo molim, ne razumem šta je? Ne znam, možda je Katarina povrila svom ocu svoju vezu sa Saletom, pa hoće čovjek se napravi važan pred Zetom budući. Ova Vera, Sale... Kako je veza? Šta pričate? Čuti, što bi ti falo to želim? Ako odmah ne prekinete, vraćam se u Srbiju. Da, da, pa da te ona dvojica digne u vazduh. E, čuti, pa evo, opusti se sve u redu. Živjeli, brate. Gledam ovo, bre. Neverovatno je. Pogodi čovjek da će Tonsberg izgubiti kod kuće od Honefosa u drugoj švedskoj ligi iz Kerca u dvojih kuća. I ajde to, nego Rakunlat pobedio Hamenlin na penale posle produžetaka. I to je pogodio. Ne, bio si u pravu 100%, brate. 100%. Pa to ti kažem, kakva kazina, kakvi bakrači. Višnja, ajde skuvaj meni Viti jednu kaficu života ti. Skuvaj sam. Višnja, srećo. Kad kažem života ti, to onda bukvalno to i znači. Skuvaj kafu da te Vita ne bi ubio na licu mesta. Čula? Nemoj da tražiš šampanac bez presa. Srećko. Šta ti je, si dobro? 14, 23, 29, 30, 31... 36, 38. Loto. Listić. Sećam se listića. Nacrtao sam bio nešto na njemu. Višnju. Zašto si nacrtao višnju? Ne znam, valjda zbog tebe. Šta je s tom kafom? Se sećaš gde je listić sada? Ne znam, ali setit ću se i toga. Hoće li ta kapa? Evo idem. Slušaj, moramo da pobegnem. Da, ali kako? Parakalo, parakalo, politi prosohi sas. Αγαπητοί μου φίλοι, πριν απ' όλα θα ήθελα να συγχαρώ μέσα από τα βάθη της ψυχής μου τον τυχερό, ο οποίος κέρδισε το ποσό ρεκόρ της σερβικής λοταρίας και υποσχέθηκε να επενδύσει 3 εκατομμύρια ευρώ στον ελληνικό τουρισμό, αφού θα αγοράσει το ξενοδοχείο μου. Κουπέωτσι μόι με ζημιέγον χότελ. Μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου, συγχαίρω τον καινούριο ιδιοκτήτη. Νόβο βλάσνικα. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο.
Dobrodošli na Krif! Bravo! Bravo! Je li to ta njegova diskrecija? Ovo će izaći na naslovnoj strani New York Times. Što je vama? Ovo su sve lokalni mediji. Pa vidiš, CNN, BBC i PTC. To što alkohol može da učini od čoveka, to je strašno. Nisi jedan druži sudija, to je sve dom smislio. Pa pobjeli su! Vidim, kupovalo se, a? Biznis ide, standard raste. Pa javio se vam gazda telefonom. A zna gazda, zna. A kako gazda zna? Pa šta ste vi mislili, idioti? Čija su ono kazine? Ne razumem. Pa ja ću ti objasniti, pa ćeš onda da razumeš. Jeli ben, ko je tu? Opština. Ko? Opština. Dakle, ovako. Vi ste uzeli od mene novac na zajam. Pa ste onda, umjesto da mi vratite novac, došli u moja kazina i pozajmili, naglašavam, pozajmili još novca. A da stvar bude skandaloznija, još ste i mene hteli da uvalite u vaš biznis, to jest da ja sam sebe teram u bankrot svojim parama. Pa, mislim. Ne, gazda. Ali ako ti sad nas ubiješ, pa tek onda ćeš biti na gubitku. Pa jeste, bit ću na gubitku. Izgubit ću zadovoljstvo u gledanju kako vas muče. Nego, znaš kako ćemo? Kako? A ja ću vama da dam nekoliko dana, na primjer 7, ukoliko se nešto značajno ne promeni, jer mi je Perica na servisu, a tamo su mi neke neophodne stvari za mučenje. Ne razumem. Dakle, kada se Perica vrati, a ja ne dobijem natrag pare koje mi... Dugujete... Ma šta ba, ne treba ja dalje da pričam. Na tamo posla. E pa dobro, ako smo se razumeli, onda dobro, sad ostaje još samo batine. Dobro. I zaplena ovoga što ste kupili od mojih para, da ne ispadne da smo došli za džabe. Ajde. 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 Ideš, Boga. Ja nikad nisam bila kod Višnje u stanu, ali ona mi deluje sva nekako cvetno. Ovde nas niko neće naći. Ja ću da brinem o tebi, dok ti se ne vrati tamci. A što se tiče love, ih, Miko, mazali smo od onih majmuna. Snaći ćemo se nekako. Meni onako posao odlete u vazduh. Odlete u vazduh. Da.
Pa isto kao i moj listić. Dok kliznuo sam se, listić mi je ispao iz ruku, verovatno kroz prozor. Pa daj. Šta pričaš? Listić nije kod mene. Nema ništa od premije. Dobro, brate, nema se ne zviraš. Nema njih dvoje kod njega u stanu. Šta ima veze, naći ćemo ih u nekom drugom mestu. Ma ne trebaju mi njih dvoje, treba mi listić, čoveče! Listić! Čekaj, ja sam sve ovo pregledao, već preturio. E, čak sam sliko i na mobilnom telefonu, kao korpus, kao zove ono, ali dobro se ne radi ekran, ne možda vidiš. Dobro, koga sve ovaj čovjek pušta u moj stan? Ko ste sad vi? Sad ćete vidiš, ko sam. Sad ću. Dobro, šta ste mi radili sa stanom? Kako si znao da mi baš jedan ovako treba, ha? Jel? Izvoli. Dođi. Litomire! Ovde! Jeste pričali sa čovjekom? A? Šta kaži se? Jeste pričali sa čovjekom? Šta kaže? Pričali smo sa čovjekom. Pričali, šta kaže? U govnima si ti, a u govnima smo i mi. A što? Pa zato što si mu obešastio ćerku, idiote jedan. Nisam ja negde sav. Šta sav? Šta sav? Pa jeste pitao. Ma tebe je uhvatio. Dobro, šta ona kaže? Mislim, šta kaže? Ćuti, ne smije da protivreči ocu. Kapira. Pa dobro, mislim, dobro. Šta sad da radimo? Šta mi da radimo? Šta mi da radimo? Ti treba se ženiš. Čovjek je rekao ili ženitba ili nema ništa od papira. A to znači da će nas proteraju, a tamo nas čekaju panduri ili kriminalci. Isto nam se vati ovako. Udjeli, ja sam već oženio, mislim, ne mogu dva puta da se ženim, razumiješ? Ne mogu dva puta da se ženim, razumiješ? Dobro, to je u redu. Vrati mi Spiro, što ne znam. Jedino što je malo protivzakonito, jel? Šta protivzakonito? Šta? Ma neću dva puta da se ženim, jesi lud? Vrati mi burmu, jesi lud? Ej, ako se ja oženim i ako moja žena to sazna, ona će sigurno da me vara. Vrati mi burmu! Smiri se. Mini se, smislit ćemo nešto. Za sad nemam nikakvu ideju, ali vi znate vašeg Simu, vaš Sima će naći rešenje. Žile, smiri se, znaš Simu. Za 4 miliona evra, pa ti bi se dva puta oženio sa mnom, a kako li su ove dve? A sad u stvari sve tek počinje. Poštovana dva debila, to smo mi. Ako dobijete ovo pismo, još ste većim govnima nego što ste bili. I kladionice su moje. Količinu novca koju mi dugujete pomnožite sa 2 za kaznu. Vidimo se preko sutra, gazda. Ja ne veraš. On kontroliše i kladionice. Pa valjda samo crkve ne kontroliše, Bože me prosti. Jebote što je pokvareno. Mi nisu objavili informaciju da je Živorac Spasić, inače su vlasnik popularnog kafića Limunada i dobitnik premije. Hoću da pojačam da... Nemam. Večeras u kafiću Limunada pravimo veliku slavlju u čast dobitnika. Sada ćete vidjeti sliku popularnog Žileta, inače Vesninog i mog prijatelja. Koji se zove? Taj je sedeo s onim što sam ga plašio. A ti si ovak imao rukama? Pa, otko sam znao, mislim. Brate, idiote, pa njega smo trebali da otmemo, a ne ovu našu srećnu nesreću. Pa jesam ti rekao da mi je ispao kroz prozor. Daj to, pravo ovom kretenu pod noge, 4 miliona! Čekaj, ti se uopšte ne nerviraš? Pa to sad uopšte nije bitno. A što je bitno ako to nije bitno? Pa bitno je da si ti mnogo lepa. Kad se ljutiš. A ti si udario glavu i pomutio ti se mozak. Ne znaš uopšte šta govoriš. Pa dobro, Višnje, gde ćeš ti sad? Pakujemo se, spremamo stvari, uzimamo pasoše, vizu i sve ostalo, idemo u Grčku. Šta ćemo u Grčkoj? Pa da uzmemo ono što je naše, odnosno tvoje, odnosno naše. Višnja, sedi. Pusti se. Ja sam već popunio nove listiće. Vidiš? Ti si moja sreća.
Brate, moramo u Grčku. Moramo, ali nemamo vize. Da idem ja u ambasadu po vize ili hoćeš da poručimo? Da poruču. Manje se čeka. Pravo si ću. Igre. Šak. Evo ti, idu ih Nemci. Odakle je ovo? Kladionice. Aha, zanimljivo. Pazi ti njega, molim te. Šta sad? Pojel sam te u prošlom krugu, vrati se u kućicu. Zajebane igre. Ćao, momci. Izvinite, zaboravio sam ključ. Ej, baš mi je milo što vas vidimo. Brate, si u koje došao? Što nam ne javiste ranije, ste doće malo pospremimo. Igre. Pa nema, Bog zna šta se sprema ovde. Koliko vidim, igre na sreću, tombola, loto. Igrali smo se malo, a? Pa caki smo ljudi. Volimo da igramo na sreću. Znam, registrovani ste po kladionicama i kockarnicama. A, brate, slušaš te zlobnike šta pričaju, igri. Nisam ti ja brat, ja sam za tebe gospodin inspektor. A to u kojim ste govnima vas dvojica me ne zanima. Ono što me zanima je, gde je ovaj čovek? Hoću iskren i pošten odgovor. Iskreno, ne znam. A pošteno, ne znam. Slušaj, Magarčino, tebe i ovog tvog mongolida mogu odmah da hapsim. Ali neću. A vi vrlo dobro znate zašto neću. Znamo, zato što je ono... Ste pitao nešto ja? Ste prekidaš gospodina inspektora kad govori me, budalo. Jel moram nekog da hapsim? Jel neko ubijen, ranjen, šta? A nikom ništa tako nismo uradili, inspektore. Vi znate, smo mi sitni kriminalci, jajere, secike se, piličari. Bito mi redno. Ne pretaraj. Ajde ovako se dogovorimo. Ako ovaj čovek ne bude u mojoj kancelariji za dva dana, nasmejan, netaknut, najjebat ćete najstrašnije. Marica vam ne gine. Razumeli? Razumeli. Vidimo se. Sad možemo da biramo između Marice i Perice. Ovo je nam totalno razvalio bravu, jer si vidio? Brate, Doni ovde. Završaj hitno one vize, gori nam pod nogama. Ko je to bio? Lale Schengen. Brat Ljube vize. On je dobar. Da? Vesna. Žile! Dobiti čelutrije. Jeste, slavimo, slavimo tvoj dobitak. Slušaj me pažljivo, sine. Šta? Imam vizu, imam, da. Šta da uradim? Kako kad već jednu imaš? A, sa drugom se ženiš? A, inspektore, lepo obučeni kao i uvijek. Guče, zar ne? Imaš oštro oko. A vi imate dobar ukus. Nego, šta sam teo te pitan, kad se vraća ekipa iz Grčke? A, šta vam oni trebaju? Pa, nešto, popričamo, neke stvari mi nisu baš najjasnije i tako. Mada razmišljam da možda pošaljem nalog grčkoj policiji da ih sve poapsi. Jo, nemojte, molim vas, oni su dobri ljudi. Ja verujem da ništa nisu zgrešili. To ti kao njihov PR, ili? Ma ne, ma znam i godinama. Nisu oni za zatvore i hapšen. E, ako hoćete, mogu da vas povedem do njih da malo popričate. Sad su me baš zvali da dođu. A što bi ja išao dole? Kako što? E, informativni razgovor. Samo s njima? Pa i sa mnom, ako zatreba. Pa dobro, moram da razmislim, ima sutra neka posla, ali javit ćete se.
Nemamo, nažalost, nemamo sednicu u 33. Nemoguće. Zašto? Pa do pre par dana ja nikad ništa nisam ni pogodio. Da, juče. Pa juče nisam imao tebe. Kako to ima veze? Višnja, ja sam izgubio sreću da bih u stvari našao svoju sreću. Pa kakvu sreću? Meni su digli kiosk u vazduh. Tebe juri policije, kriminalci, a ona i mama je maznuti. To nije bitno. Ja te volim. Ja tebe volim. Ali to ne znači da treba da umremo od gladi i da pustimo onu kretena da pobegne s našim parama. Nema šanse. Ćao. Evo, prihvatam predlog. Grčka. To je inače omiljeno mesto za letovanje Srba. Pogotovo zato što je to jedino letovalište s kojim do sad nismo ratovali. Jednom godišnje masa sveta iz Srbije navali u Grčku. Mi se sad bavimo jednom manjom masom sveta koja će krenuti na svoje neobično grupno putovanje. Do krva. Gde smo, bravo, Vitamina? Ma pokvarila mi se ova satelitska navigacija. Jesi li sad za jedan informativni razmjer? Znam kasno. Gospodine, molim vas, vežite se. Jesu kod tebe pasoš? Šalim se. Kako si uspio pokvariš ovako dobar auto? Ne mogu da verujem. Nije nego. Ono što je čangrljalo, znaš, Iberbolsna otišla i bolje sad da zamenim nego posle se negde i izgine usput, znaš? Potpuno nam je sve jedno, jednako će gazda nas ubije kad se vratimo. Ajde, krećemo. Gotovo. Pa čekaj, i bregasta još mora se... Na kaka bregasta, ajde, zatvaraj. Ajde, ajde idemo, ajde, zatvaraj. Ajde, kako si zatvarao? Ja od svih idiota na putu ja ću u sred Grčke od Srbina da poginem. Zapamtio sam im tablice na jebaće kad se vratim. A i to se može? Može sve kad si policajac. A nisam ti pitala, otkud ti je u policiji? Pa to je neka vrsta moje lične pobune. Protiv koga? Protiv Ćaleta. Ali zaboravi, duga priča. Znači, ti imaš tema za naš informativni razgovor. Jeli, kako se ja sad zovem? Kirios Vito. Aha, Kirios Vito, dobro. Znači ja kažem Kirios Vito i to. Nemoj ti ništa da govoriš, ja ću govoriti. Šta je, Vito? Moram da obezbedim auto. Staj, Vukota! O, Vukota, planinski vuče, a sada morski. Jeste, momci, jeste Vukovi. Kako vam se sviđa, moja mala? Mislim na jahtu. Gdje gledaš? Pita mi lepo. Lepo, lepo. Volim kad naš čovek uspe u belom svetu. Da ćeš, sirotinski. Jeli, kako je dolje kod nas? Nije još za vraćanje, Vukota. Malo mi dosadila ova Evropska unija. Slušaj, sve sam isprogramirao na kompjuteru, tako da znate gdje da dođete. Znamo, jesi ti zaboravio, smo mi vozili cigare za tebe. Cigare? Ma, ne bi ti to shvatila. Ja sam sad u biznesu, ovo je Evropa. Izvijek. Jel, ja bi mogao ja sad malo da... Ne! Ne! Simo, a? Mi smo rešili da bežimo. Ko bre? Ti i Žile? Ne. Katarina i ja mi se volimo. Molim? Jeste normalan?
Pa bolje mi oko iskopaj, ej, alo. Govorite se, ali od sutra, molim te, samo svadba da prođe, ej. Ma kakva svadba, ne zanima me? Ma molim te, čekaj, sve je to fiktivno. Bitno je da pobegnemo Spirosu, da uzmemo lovu, poslijemo da poništimo taj brak. Evo, ja ću da se vratim, da mu objasnim da ste se vi umeđu vremenu zaljubili. Biće sve okej, samo sutra, molim. Saha, pa saga, poga sutra, ženo, jesi ti normalno? Saha, po sutra. A gde ti je mladoženja, a? Odveo ga Spiros da se odmori. Kaže, hoće da mu zet bude vedar i čio pred svadbu. Alo, ljubavi. E, ja sam vidio, znaš šta, ja ću se malo zadržati na ovom poslom putu, znaš, nešto se iskomplikovalo. Daj mi to. Telefon, vraću mi telefon! Ostavi ženu na miru, ženiš se. Kume, molim te me poslije da ga ubijem posle venčanja, znaš? Nema problema, kume, ti ideš u zatvor, a ja preuzimam kumu, a? E, slušajte, ljudi, Spiros je posebno ponosan na ovaj deo sa plažom, jer je davnašnja želja njegove ćerke bila da se uda na plaži. Mislim, da se uda uopšte. Ajde, položaj. Ajde, ajde, krećaj! Αρχίζουμε. Ναι. Συγκεντρωθήκαμε απόψε εδώ για να ενώσουμε με τα δεσμά του γάμου αυτούς τους δύο νέους υπέροχους. Ο κουμπάρος έχει φέρει το δαχτυλίδι. Ναι. Ούτε μόνο μπούρμα, βράτη μη μπούρμου! Πριν συνεχίσουμε, θα ήθελα να γνωρίζω εάν κάποιος έχει κάποια αντίρρηση για τον γάμο αυτό, να μιλήσει διαφορετικά, να σωπάσει. Ακό, νέκο είμανε στο πρώτη, νέκα κάζε σαν ή νέκο τσούτι ζούει, βρε. Είμα μια. Μάντα σε ούτε εσέ λόπova. Για είστε εσείς. Και πώς έρχεστε έτσι εδώ στο γάμο. Τι κάζε. Κάζε τσουέκ, πώς τε δεις, τώρα, είτε κακού πάνε σβάτμπολα. Μα πείτε νέκα, κό σαν μια. Ovaj čovek ovde ukrao nekoliko miliona naših, u stvari njegovih evra. I taj papirić što držate u rukama, to je naš. Odnosno njegov dobitak na lotu. Ako mi ne verujete, evo pogledajte listić. Na njemu su brojevi... Ha, molim se, to je glupost. Pa, brojevi su izašli u novinama, to je mogla vidjeti svaka budala. Da, ali evo ja. U novinama nije izašao crtež... Molim vas, pa koje, šta crtu i šta je crtu, to nije bitno. Pa molim vas, pa mi imamo listić, Spiros. Bolje da ti je zet lopov, nego da ti je zet siroma. A vta mori da gino desni Srbija! Oće do! Στο σπίτι του Σπύρου υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια μόνο ένας νόμος. Καλύτερα να έχεις ελεύθερο γαμπρό παρά το γαμπρό στη φυλακή. Πώς τα λέτε εσείς οι Σέρβοι, κλεμμένο, φθαρμένο. Κάζε τσόεκ, ότε το ζάκλετο. Ναι, ζάκλετο, νέγο πρόκλετο. Τι είπες? Κάζε σε ότε το πρόκλετο. Κυρίος Βίτο. Κυρίος Δόν. Uzet ćemo ovaj listić, pošto vidimo da ovde izaziva određene nesuglasice. Kad te oće, onda te oće. Ili što kaže naš narod, baš te usere. A ti pobeguljo, a? Jel to lepo? Ja ne bre, tebi govorim. Ozivamo srećo naša, pa ko je nama pobegao? Jel to lepo? Čikavita te čuvo, idemo za Beograd. Idi mlada s nama da nekomu domaćih ne padne napoje da zove policiju. Jesi ti posao? Pa... Brži posao! Stani! Ko će da nam digne listić? Lepa zemlja Grčka, lepa! Nema šta, sve se obavi, brzo! Katarina! Ajde, kaki! Katarina! Ovo venčanje nije regularno. Ja sam Žiletova zakonita žena. Spiros, Spiros, konačno! Katarina i ja se volimo. Venčat ćemo se, ako je ne ubiju. Je li, bre, Simo? Šta se, bre, ovde dešava? Šta je ovde? 31, 36, 38. Tako je. E, mlada žena, o tuđu sreću si htjela se opadiš, a? Ajde, pesma, ajmo. Beograde, Beograde, svi vole tvoje nasmeja. Evoj, bre, vidi, bre, me nervira ova tvoja, bre, utešnija malo, bre. Svi izdrmi ceo putu. Se Vitomir iznervira. Bravo, Vitomire, 8 sati, novi rekord. Ti rekao, da nisam morao diferencijal da menjam, znaš kada bi stigli, čeo? Kada je sveta? Mlad, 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 ml
Nema držanja, brate, da se presvučeš. U šta da se presvučeš? U šta, u venčanicu konju jedan. Nešto normalno, ne mogu tako te vodim u lutriju. Vidi na šta liče. O? Staj se. Gde ste, magarci? Pita, evo, došao gazda. Ja vidim vas nema, pa rekao, ajde da navratim. Pa kad sam već navratio, maj da sačekam i tako čekam. I evo, dočekam se. Gazda, evo su pare. Ti to mene zebaš? Ne, gazda. Pa kako mogu onolike pare koje mi dugujete da stanu tu pederušu? Gazda, imam ovde tiket lotoa na 4 miliona evra. Pa jel? Imamo još nešto vrednije od tiketa. Da. Dođi vamo. Vamo, bre! Vredi više od svih para na ovom svetu. Znate one kockarnice što smo odradili? Znam, moje kockarnice. I one kladionice što smo odradili. Moje kladionice. E, sve smo to odradili uz njegovu pomoć. Jel? Ma ideš u pičku. Idem, gazda, idem. Vidite, ovaj ovde klipan. E, on je popunio ovaj tiket na 4 miliona evra. Pa mu ga je ovaj magarac ovde u fraku mazno, pa smo onda, vidite, ja, morali da idemo u Grčku, da otpemo njih dvoje i da ih dovedemo ovde da bi vama doneli pare. Jeste, sve tačno, gazda. Da mi nije rikno mobilni, ja bi to sve slikao, ali... Nema mojih para, nema vaših života. Evo, samo moment. Sad ćete sami da se uverite. Koju god kartu vi da izvučete, on će da izvuče veću. Pa dobro, shvatimo to kao tvoju poslednju želju. Ja sam izvukao desetku, znači ako on izvuče manju, ja tebe ubijem. Nema šanse. Šta je tebi? Manju, manju. Manju, pa što ne kažeš? Pa što ćeš tebi? Nisi doma! E, i šta sad ja s vama da radim? Pa da ubijem i vas. Nemojte, molim se. Ja sam se sad oženio, pa ja treba da se oženim sada. Pa što? Što da vas ne? Nećeš, jer ti ja tako kažem. Baš volim u filmovima kad se pojavi onaj neki strašni baja, pa kažem svima, nemojte da brinete, ja odavde preuzimam. Jao, nemoj, molim te da mi pucketaš prstićima i da se kurčiš ovde. Pa što, sine, da ne pucketam prstićima? Da bi se ti kurčio? Pa nije, tata, nego još od malih nogu mi je to smetalo. Ti uvek kad si hteo da budeš autoritet, pucketo si prstićima dok nisi pobegao u Italiju. Da sam ja bio autoritet, ne bi sad gledao ovu sramotu ovde. Moj sin, policajac. Pa nema tog zatvora u kome nije ugravirano ime nekoga iz naše familije. Na 4 veka porodične tradicije ti si bezočno pljunuo. 200 godina robija naših predaka si izdao za limenu značku i markicu za prevoz. Sram te bilo da te bude sram. Pa ne, nego ću da ostavim ženu i dvoje dece sami 7 godina dok ja šaniram u Italiji. Dobro, kriv sam, pogrešio sam. Jesi sad zadovoljen, inspektore? Ista si ona tvoja tvrdoglava majka. Samo ti je najvažnije da se ja osjećam loše i da sam zbog nečega kriv. U redu, evo. Uhapsi me da konačno odrobijam svu tu porodičnu kriminalnu tradiciju. Ne pada mi na pamet tebe da hapsim, trebaju mi ovi ljudi. Ovo ljudi? Ne, ne mislim na ove tvoje kretene. Hoću ove mladence i ovog ovde trećeg. Dobro, vodi ih. Ali to nešto nije jasno. Ajte napolje, čekajte me. Ja? I ti, i ti. Ajte. Šta je bilo, ko je? Služba. Pa nemam sad vremena, kaži me. Ajmo napolje! Napolje! Brz! Ajmo, momci. Šta ti nije jasno? Što me ne hapsiš? Tebe dobro znam. Zamisli, dođe neko drugi na tvoje mesto. Imam ja preča posla nego da radim po čitav dan. Pametan si ti, dečko. Kažu da imam na koga. Dolaziš u nedelju na ručak. Ne mogu, moram da pazim na reputaciju. A i Keva, kad bi me provalila, ubila bi me. Vidimo se. Pa to svakako, takav nam je posao. Šta ćemo? Konačno je došao trenutak kad se ja uključujem u priču. Ha, dobro. Sada mi je napokon sve jasno. Kako mi se čini, dobitak je vaš. Definitivno. Čestitam. Hvala, hvala. Da vidimo je li to.
Da, sad je sve potpuno u redu, da? Meni nije u redu, meni nije u redu. Znate, mislim, nismo pronašli taj listić, da ga mi nismo našli, niko ništa ne bi dobio, tako da... To također stoji. Vi naravno ne morate, ali mislim da bi mali procenat za gospodu bio sasvim prihvatljiv, zar ne? Pa red je što se kaže, jel da? Samo molim vas, nemojte ništa mojoj budućoj ženi da kažete. Jako je nervozna kad su pare u pitanju, molim vas. Budućoj ženi? Nisam znao. Čestitam. Pa dobro, ne zna ni ona to, ali... Saznaće kad se vratimo. Ništa, gospodo, ja vas pozdravljam. Mene čeka naporan dan u lutriji. Zahvaljujem se. I jaz. Prijatno. Prijatno. Doviđenje. Prijatno, doviđenje. Da. Simpatičan mladić. Ja mislim da je malo lud. Znaš. Nije. Možda malo. Malo, da. Do sad je sve moglo bez mene. A sad ja stupam na scenu. I bez mene nema srećnog kraja. Ja... Izvinite, komšija. Bravo, komšicu, prosite. Bože, svašta, mi se samo u ovakvim situacijama srećemo. Pa izgleda. Prijatno. Komšija! Komšija! Komšija, ovo je vama ispo listić za loto. Pa greota, ako ste nešto dobili, da ne naplatite. Komšice, vi uopšte ne znate kako ste mi uslugu učinili. Ma nije to ništa, nađem ja i veće stvari, pa uvek vratim. Ja kažem, oteto proklet. Komšinice, ja ću vama da se odužim. Ne znam kako, ali ću vam se odužiti, zapamtio sam vas. Prijatno. Jeli, cico! A što ti njemu sve ovo uopšte priča? Pa što ne bi? Čovjek uopšte ne razume srpski. Pa zašto me onda ovako pažljivo sluša? Grešiš, cico, on tebe samo pažljivo gleda. Ne. E, kad sam do ovde stigla, sad ne prekidam. Αυτή τη φορά δεν πιστεύω να υπάρχει καμία αντίρρηση για το γάμο. Човек πίτα, δάλι σαν νέκο είμα νέστο πρότυπ. Γεια! Što, da nisi sad možda i Srećkova zakonita žena? Ma ne, nego onako se makne malo zbog kompozicije kadra. Da katalavano ti leji. Arhiste ke filifite, bebedja, ke najsete pande fitizmeni. Čovek vas proglašava muževima i ženama, ljubite se, brate, sad, hajde. Bravo, hajde. Bravo, bravo. Jel nameravaš da napraviš film od ovoga? To vam poslao, ne može se dogoditi ni na film. Možda na španskoj seriji, šta je to što se dešava u Grčkoj? E, postoje grčke serije, to što postoje španske. Dođe smo do momenta kad smo se ti i ja upoznali. I tako su živjeli, kako ono ide u bajkama. Mhm. I ti mene ništa ne razumeš, a? Ne, ne. Verovatno ti misliš pričaj, sestro, koliko god hoćeš samo da si mi lepa, je li tako? Aha. A verovatno bi te zanimalo šta je bilo s onim barabama. A i mene. Ali dalje ne si. Ćuti, bre! Mi proradio mi mobilni telefon. Čekaj da sam... Vitomire! Brate, dobro smo prošli, a? Gde smo, bre, dobro prošli, vi na šta ličimo? Pa znam, ali živi smo. I sad bar ništa više ne može da nam se desi. A tu ste, ološi jedni. Tebe sam prepoznala, zbog tebe sam ja ovde na terapiju. Sad će biti po prstićima malo. Mojde, baba, brate! Odlična limunada. Cico! Što ne kažeš čoveku kako je stvarno bilo? To je sasvim neka druga priča.